Bla, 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 bla. Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli kod mene na moj kanal. Neću da kažem u moju kuhinju, jer kao što vidite nisam u kuhinji. Jedan totalno neplanski video. Znači, imala sam sasvim neke druge ideje šta da vam snimim i sad umesto recepta moramo, evo, da pravimo ovakav video. O čemu se radi? Videli ste možda u naslovu. Znači, prošli moj video koji sam objavila je bio video kad sam pravila onu oblatnu. I naravno ja sam je pravila po receptu standardnom. Znači, sa mlekom i sa margarinom. Ali sam vam rekla takođe u videu, i to ću vam pokazati deo tog videa, da može to da bude posno ako zamenite obično mleko sa sojnim mlekom, bademovim mlekom, kokosovim mlekom. Sad bar ima svega i svačega da se kupi kad se radi o tim posnim stvarima, kao i margarin i sve ostalo. I došla sam u situaciju da ja pregledam svoj video još jednom. Sad, ovo sve može da bude i posno. Ako stavite, recimo, sojino ili bademovo mleko i umesto ovog redovnog margarina izaberete onaj posni, hvala Bog, sad svega ima da se kupi, pa možete da imate posne kolače, pošto ko posti. Sad, ova krupnija strana ide dole, sitnija gore. A zašto? Evo sad ću vam ispričati. Nikada do sad nisam imala toliko komentara, bukvalno svaki treći komentar, ili se to meni čini, preuveličavam, je pa to nije posno, tu ima mleka. Ili, kako to može biti posno kad je s mlekom? Ili komentar, posno, a ide mleko. I sad ja ne znam u čemu je problem i vratim se da pogledam i jeste, stvarno sam vam rekla, ali da li su to ljudi koji nisu reagovali na vreme ili su reagovali pre nego što su čuli da sam rekla ili nisu odgledali čitav video, ja to stvarno ne znam, ali eto, ispostavilo se da sam se ja, baš sam se nekako, ne mogu kažem da sam se iznervirala, ali sam se začudila da toliko ljudi ili ne sluša ili ne gleda ili neće da čuje, nego mi stalno piše. Sad umesto da ja pišem vama svima koji ste mi to rekli u komentarima, ne, možete zamenu za mleko, možete, rekao daj da ja napravim ovaj video čisto i da vam se javim kao što sam obećala, da ću vam sad malo redovnije javljati i da razjasnimo situaciju. Znači, da li tu možda neki padobranci koji ljudi ni ne prate mene pa su, ajde pravit ćemo posno oblatno ili posne kolače, pa su upali tako, ne znam, ali evo i za one koji gledaju ovo zbog naslova, znači ako imate bilo koji kolač, jelo ili nešto, a želite da napravite posnu varijantu, naravno da ga nećete pržiti na masti, nećete ga pržiti na ulju, jel tako? I ako ide redovno mleko, vi ćete staviti ili bademovo mleko ili bilo koje, sad toliko toga ima da možete da birate. Sve bukvalno, posan majonez, posan ovo, ne znam da li ima i posna ova slatka pavlaka, mislim da ima kao šlag pavlaka. Smoki, nemoj da si bezobrazan. I tako da postoje bezbroj mogućnosti i varijacija, a eto, ja sam se osjećala u obavezi da vam kažem šta je i kako je. Znači, može da bude posno i sa mlekom, jel da, ako odaberete pravo mleko. Toliko za sad od mene, napišite mi dole šta vi mislite o svemu tome i da li ste primetili, videla sam da se čak neki su objašnjavali nekima da sam lepo rekla, ali 100 ljudi 100 čudim. Žao mi je što nismo, evo sad baš neki recept radili ili nešto drugo pametnije. Sad ću vam ovde slikati bonus da vidite ovog smokija bezobraznog i ostalo.
I nadam se da ćemo sledeći put nešto da kuvamo, spremamo ili ko zna već šta. Imamo svašta toga. Puno recepata imam po porudžbini i to baš ovih postnih, ili kad su bili ovo pre Božića, ovi postovi i to sve, onda sam ja pravila neka jela, neka sam nosila, neka sam ovako pravila i ljudi su se baš zainteresovali. I ja sam tada, to je prošle godine, kraj prošle godine, obećala mnogima da ću da im napravim video, jer to im je uvijek pri ruci. Idemo na mačiće i kučiće, pa se odjavljam. Smoki, ti si jedan bezobrazna mačka što mi smetaš dok ja snimam. I šta si se za to uglavio i... Smoki je inače jedna živa štetočina. Evo šta mi je napravio od inventara. Sram te bilo. Svuda kančice. Sad ti gledaš tako nevino. Sad ću sve da pokažem šta si radio. Znači, nije samo što je počupo ovde, ove kutije, nego je gospodin izgrebo i zid. Da. Sramota. Bruka i sramota, ali tako? Imaš nešto da kažeš? Nemaš. Aha, praviš se sad, tuša. Inače, što se ostalih životinja tiče, ovo vam je Srećko i od njega nema ništa, znači u zimskom snu je, samo spava, retko kad izlazi. Ne da se smitati. Ovde imamo još jedan uspavani model. Mali je prošle godine napunio 20 godina u septembru i njegovo inače, uglavnom, život mu prolazi u spavanju. Ali zato, gospođa je... Jesi ti budna? Vukice? Jesi budna ili spavaš isto ko ja, ne? Šta se sad plašite kamere? Puno vas volim i pozdravljam i do sledećeg videa. Ćao, čao! I za sve one koje me gledaju na TV Vlogu, posetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.